Dobar dan, pratite još jednu emisiju Južnih vesti. Mi se danas nalazimo u Vidrištu, nadomak Niša, na imanju čoveka koji je sa željom da se približi prirodi gradsku sredinu zamenio selom gde prkosi nezdravom i savremenom načinu života. On je keramičar, planinar, turizmolog, kuvar, ali pre svega toga vrstan poznavalac bilja. Verovatno već sada znate o kome je reč, sa nama je danas Neša Travka. Dobar dan, Nešo, i hvala vam što ste nas ugostili ovde. Zdravo, dobrodošli. Dakle, ovo je manastir Železnik, napušten je bio 200 godina. Ja sam ovo dobio uz blagoslov vladike Rasenija na sređivanje i tu sam već 3 godine. Imamo žuljevi, što bi rekli, u dva reda od posla da rada. Imamo 3 hektara zemlje. Trudimo se, znači, da se malo vratimo u prošlost sa ishranom, a i da se malo uzdigne ova nevidljive stvari, da se ponovo služi u manastiru Železnik. Pričat ćemo o tome i kasnije. Mene za početak bi volila da pričamo malo o vama i o tom vašem životnom putu. Kako je vaš život izgledao pre nego što ste vi počeli da se interesujete za tu zdravu ishranu? Već sam pomenula, vi ste rođeni u gradu. Kako ste živeli pre? Znači, kad sam počeo se interesujem za prirodu, za zdravu ishranu, onda sam počeo da se interesujem i za Boga, naravno. Počeo sam da obilazim, da planinarim u stvari. A kako je bilo pre toga? Pa pre toga bilo je klasika, kao i sa svima. Znači, dani su prolazili, tako reći, mislim, ono, bez veze. Igrice neke, monopoli, rizika, karte, u grad do 3-4 ujutru, vraćaš se kući sa golubovima, tako reći. Onda sam vidio da ima neka druga strana. Znaš, gde sam treba da dođeš, niko to neće da ti iznese na poslušavnik, nego moraš sam da dođeš do toga. Pa sam onda počeo da postim, pa onda kad sam počeo da postim, onda sam malo uključio mozak. Dakle, mozak radi bolje kad jedeš postu hranu. I danas to ide ovim tokom, dokle smo danas došli. Dakle, ovde ljudi kad dolaze mogu da imaju uvid u korovsko bilje, prvo što raste ovde oko nas, pa onda u bilje koje sam posadio ovde. Imamo i liturgije s vremena na vreme u manastiru, tako da smo ovde, trudimo se da ovo lepo i živopisno mesto probudimo. Da li vam danas više odgovara ovaj stil života? Pa gledaj, znači, čoveči organizam prvo troši kiseonik, pa onda troši vodu, pa onda troši hranu. Znači, ovo je opet u izolaciji malo od Niša, čisti vazduh, pirka, vetrić, mio, što bi rekli, tu protiče reka, imamo banju preko puta koja je jedna od 10 najlekovitih banja u Evropi, ima 48 minerala u sebi, ima i taj radon koji isparava. Dakle, dolaze ljudi sa ozbiljnim problemima i olečuju se, što bi rekli, već godinama, znači pre nego sam ja ovde došao. Tako da smo tu i trudimo se da ovo brd bude i održivo i da ga malo podignemo našim ličnim zalaganjem. Život vas vodi do Svete Gore, do Hilandara. Kako odlazite tamo, koliko ostajete? Pa gledaj, kad sam predstav, znači ja sam počeo prvo da planinarim, pa sam onda upoznao, došao sam do manastira, duhovno sam prohodao u manastiru Divljana kod oca Timoteja, pa onda bilo Zavod zaštitu prirode, Bojan Zlatković, on me uveo u te trave, pokazao mi prvih 5 lekovitih biljaka i uneo čaroli u moj život. Dakle, ja još uvek učim, mislim da ne znam ništa, jer što više znaš, to vidiš da manje znaš koliko stvari ima tu oko tebe koji nas okružuju. Tako da, ne morate da prenaglite, učite prvo jednu, dve, tri biljke, pa onda proširite znanje o njima, pa su onda došle tako na red i pečurke. Evo ovde imamo jednu zanimljivu pečurku, ona je kraljica među lekovitim gljivama, Ganoderma lucidum. Imamo njene sestra Planatum i Rezenaceu, ova je najbolja. E, ona, na primjer, razvodnjava krv, sprečava dingreću ćele, jačate imuniteta, raste tu u obližnjim šumicama, znaš. Tako, hoćeš nešto da vidiš... Dostupno je ljudima, lako. Dostupno je ljudima, koga interesuje. Znaš, ti koga možda podigneš iz kreveta, iz stana da izađe, da se malo, da ga malo produva vetrić mio, da popije vodu sa izvora. Dakle, prvo ide kiseonik,
što čisti vazduh, znači ti vispreniji si, bolje radiš, pa onda zavisi koju vodu piješ. Dakle, voda s hlorom, pa to nije voda. Hlor je bio jedini bojni otrov u Prvom svetskom ratu. I onda se vraćamo do ove pečurke koju kuvam. Uh-huh. Na šporetu, na drva, najbolje energije su ti plini drva. I onda kad se ona raskuva, dobiješ ovu tekućinu, koju piješ svaki dan po jednu čašicu, dve čašice. Uh-huh. A možda se pravi i tinktura od ove ganoderme, radi se dupla ekstrakcija sa alkoholom i sa vodom. E, tad se razgrađuju ti vrlo moćni polisaharidi, koji su imunomodulator našem organizmu. Mislim, hvala Bogu što sam počeo da planinarim, da mi interesuje ta priroda, i onda sam došao do stvarno vrlo zanimljivih stvari koje su tu oko nas, ali samo treba da izađeš negde, da budeš radozno, da imaš malo ljubavi i da pitaš šta je to. Znači, dobit ćeš informaciju preko simbola i preko signala, i onda idemo još u detaljnije istraživanje. I kako dolazite do Hilandara? A da, viš, zamelja se malo što bi rekli. Pa tako, počeo sam da planinarim, onda manastiri, počeo sam da kuvam, da postim, i onda otišao smo turistički jedan po drugi put do Hilandara, i treći put sam se ponudio da li im treba kuvar. Oni su me zvali na probu, probu sam prošao, i onda sam, tamo sam kuvao 3 godine, mislim, bio sam 3 meseca, Srbije 3 meseca, Hilandar. Kuvao sam u Hilandaru, a kuvao sam i u Kareji. Jer otac Stefan je, Hilandara daje svake 4. godine protu prvog čoveka Svete Gore, koji živi u Kareji. Kareji je administrativni centar, kao mali gradić u srcu Svete Gore, i onda sam tamo sam bio isto jedan deo vremena u tom konoku, pa sam imao baštu koju sam obrađivao, jedan plastenik. Onda sam naučio puno tog korovska bilja. Grci vole dosta te korove, i troših. Onda tamo sam naučio ovu travu zuhiju, koja se obari, i onda ubaciš samo malo beluka, malo peršu maslinu ulje, i ti imaš odličan prilog uz ribu, uz bilo šta, uz meso, uz krompir. Na Hilandaru sam imao kog da pitam, tamo idu vrlo učeni ljudi, se odvajaju od ovog vidljivog života, i onda su tamo, gledaju da pobede sebe. Tamo se jede 2 puta dnevno. Poslednji put mi se desilo, bio sam u decembru, sam bio, i ručak je bio, znaš, tamo počinju službe u 2 noću. Znači, sve se peva, ima liturgija svaki dan, i završila se liturgija i mi smo otišli da ručamo. Ali jedemo pasulj, a još nije svanulo, znači još je mrak. Tako da možeš tamo da vidiš vrlo interesantne stvari, neobične. Onda ide ručak posle podne, večera, posle večernje, pa onda posle večera ide čitanje akatica svaki dan trojručici. Tamo je i bunar želja, što bi rekli. Ovo, pravi se lepo vino, troši se, znači, maslinovo ulje, hrana se ne podgreva, znači, oni tamo ne jedu meso. Jedan put je bila interesantna situacija, kuvao sam leblebiju. A leblebija je bila toliko krupna da su me neki leskovčani sutra pitali kao, ej, brate, šta smo jeli ono? Znaš, ja rekao, jeli ste lešnjake? I oni, o, stvarno, naš lešnjaci. Malo sam se našalio, naravno. Dakle, ide se hrana iz bašte, znači, jede se kašiku, što bi rekli. A inače, evo, na ovo mesto ovde raste klen. Naša klen je drvo, vrlo interesantno, od njega su se pravile pre kašike u istoriji. Znači, ti s drvenom kašikom nikad ne možeš izgoriš kad jedeš. Tako da je Sveta Gora interesantna, svakom bi preporučio da ode bar, da zirne malo, što bi rekli, tamo su drugačije pravila, nema žena. Dakle, nema strasti sa te druge strane. Vlažnost vazduha je tamo malo veća, zato je Sveti Sava blagoslovio da se pije vino svaki dan uz obrok, kad nije veliki post, imaš vino. Leti se pije belo vino, ricina. Ona se pravi tako što se, ne mora da bude vino neko kvalitetno, nego se uzme vino, pa se presu se stavljale grana od četinara, a možda se stavi malo tamljan, i on to vino zatvori, ne da mu da se pokvari, i osvežava. Dakle, ricina. A zimi se pije crno vino. Znamo da crno vino ima tanine, i ono greje. Tako da imaš ono blagoslove čaša vina. Kad se jede,
jede se u miru, nema priče, otac Mojsije čita svaki dan nešto poučno, tako da jednim uhom možeš da čuješ neke stvari koje će ti promeniti možda i život. A je li vam ovaj obližnji manastir koji vam je dat na upravljanje nekako pomogao da takav način života možda i približite ovoj sredini? Pa trudim se. Baš su bili s Hilandara, su bili ovde i ponudio sam da im ovde, ovo bude banja, pošto je banja stvarno likovita. Znamo da je na Svetoj Gori teško da se puno stoji. Dakle, mnogi imaju probleme sa venama, a ovo je voda izuzetna i za razne utepotine i za kičme. Tako da smo u priči da neko s Hilandara bude ovde određeni vremenski period i da se digne i duhovnost ovog mesta. Malo pre ste pomenuli to kako ste krenuli da istražujete biljke i kada ste se oprobali u tome, jel postoji neka biljka koja vas je iznenadila nekim svojim svojstvom da nikada ne biste rekli da je možda lekovita? Pa znaš šta, mnogo ima biljaka, tako da, evo, navešću jedan primjer. Dakle, u pitanju je ruta graviola. Znači, jedna biljka, sedef je zovu, on se sadi. Raste na primjeru, ali raste i u Sićaškoj klisuri. Ja sam jedan put išao u Sićaškoj klisuri, mislim, znam kako izgleda ruta ovo, i po mirisu sam je prepoznao. Znači, mnogo sam bio sretan. To je isto bilo kad sam upoznao tri sestre. Podubicu, belu podubicu i travu ivu. One imaju latinski naziv Teokrium je prvi latinski naziv. Onda sam upoznao njihovog brata. Znaš, tako da se uvek iznenadiš. Mnogo ima stvari, znaš, koje su tu oko nas. Evo, sad ima i bogrodične suze, pa onda kopriva. Ovo korovsko bilje, znači, mnogo interesantno. Crni slez, na primjer, on se provlači još Aristotel ga još upotrebljavao, imamo onu čuvenu Aristotelovu čorbu koju ja pravim sa crnim slezom, a znamo da crni slez razbija tvrde sluze organizma, oblaže ga dobrim sluzima, a njega gaziš, znači korov je. Pa onda imamo, pored koprive crnog sleza, imamo lobodu, loboda ili pepeljuga, ona je tih hranljiva uspanaća, pa onda imamo veličanstveni tušt ili ledenku. Ona raste, leti, baš kad su velike temperature. U Grčkoj, na primjer, služe po ekskluzivnim hotelima, restoranima i ona ti u toku leta raslađuje organizam, a prebogate vitaminom A, vitaminom C, a čak ima i omega-3 kiseline. Ono što gledalci ne znaju, to je da smo mi odlagali ovu emisiju zato što sam se ja razbolala tako i vi ste meni tada napisali, to jest poslali ste mi recept, rekli ste kičica, propolis, med, rakija, ulje, limun. Kako ovaj napitak može da nam pomogne u ovim danima kada su, čujemo, svako od nas, ja mislim da u ovom momentu ima nekoga ko je prehlađen? Pa ima, znači tu je propolis, nezamenljiv, znači pčelini proizvodi, naravno med, perga, perga ti je, znači čudo, ona ti je hrana za matice. Kičica to je trava od 1000 zlatnika, tako se zvali, dobar ima, ono ti obara telesnu temperaturu, čisti krv, čisti jetru, vrlo je gorka, ali prvi gutlje je najgorčiji, onda već ide lakše. A ja sam ti dao, sam ti poslao ti onaj recept gde staviš malo rakije, jedno pola limuna, staviš maslinovo ulje i šta je beš ono treće još, četvrto? Limun. Da, limun, maslinovo ulje, rakija i četvrto med. I onda ti to pomešaš i, znaš, kada osetiš da će nešto da te steže, uzeš kašiku i jednu, pa je pustiš malo preko sluzu kože da se to lepo usvoji. Pa onda za pola sata uzmeš drugu kašiku, pa tako postane 2-3 sata. I onda sam sebi dižeš imunitet, znači boriš se protiv zloća koji ti napadaju organizam. I dok smo još kod tih prehlada, obično i savet lekara je da se unosi što više tečnosti, da pijemo čajeve i kod nas uvek dva čaja koja uglavnom kupujemo, to su nana i kamilica. Šta još možemo, a nije nana i kamilica? Pa, ja sam napravio jednu mešavinu, dobro, zove se tri moćnika, gde idu kamilica, zova i resnik konopljuša. A ovo, nažalost, je što mi volimo da pijemo čajeve iz kese, znaš, da ti sve bude lako. Evo ja ovde na stolu imam, stavio sam vodu ovde na peći, imam vranilovu travu. Dakle, imam origano vulgare, vranilovu travu koja raste kod nas. Onda imam rastavić,
A svi preporučuju ulje od origana, znači ono je dobro za parazite, za creva, za svašta, može se služiti kao začin. Ali ovdje imam isto jednu vrlo moćnu biljku koja se zove rastavić. E, rastavić ili konjski rep. Sad ima mnogo vrsta rastavića. Znači, trebaš da uđeš malo u to, treba ti zainteresuje. On je ovako nežan, fin, tanak i on ti izbacuje višak vode za organizma. Ali rastavić se bere tek posle polovine avgusta, dok preko sunca dobije tu količinu silicijuma koji ti posle izbacuje višak vode za organizma. Tako, dakle, sva ima pravila. Imamo dve, tri vrste ovog origana. Vrlo slično što rastu kod nas. Imamo u Grčkoj origano koji, onaj na pice što se stavlja, isto divlji. Ja, na primjer, kad odem na moru, uvijek naberem tako nešto. Znači, da li je to list od limuna, list od pomaranđe, da li je to maslina list, da li je to lovor, obavezno, čak sam lovor posadio ovde. I, znači, čekat ću sad da provre voda, ali ne da provre voda skroz, nego voda da treba da počne da zuji. I onda ti stavljaš trave, poklopiš i ostaviš da stoji 10-15 minuta. I kada otklopiš, znači treba da bude ono eterično ulje. To eterično ulje nećeš naći u filter kesici. Jer eterično ulja ispravaju pritiskom ili kad se melje. Znači ja sad kad pritiskam ovo, gotovo. Znači ovo posle nedelju dana možda bude samo obojena vodica. A što se tiče nane i kamilice, znači kamilica je dobro za oblgije, nešto za podošnjeg, ako staneš uveče, pa onda staviš se ujutru da te ovaj šef ne provali da si ludovala tokom noći. A kod nas ima 15 vrsta nana. Znači, 15 vrsta nana raste kod nas, a mi pijemo samo jednu. Mada ima, ima i malo otrovnih ovaj nana, ali dobri su i otrovni čajevi i otrovno bilje, zato što ono kad se koristi u tim određenim malim količinama, kad ti doziraš, onda tim otrovima postičeš izbacivanje otrova iz organizma. A jedina dva čaja koje mogu da se piju, to su kopriva i majčina dušica. Njih možeš da piješ kada hoćeš umjesto vode. Majčina dušica ima interesantno je počinjen latinski naziv na timus, a znamo su timus žlezde, a kopriva, znači ona zove je devojka za sve, žara, žarulja. Ona ti kad je pipneš i kad se malo potrljaš koprivom, možeš da gadiš po koprivi. Znači ona ti izbacuje tu mokraćnu kiselinu i koje pravi reumu i giht. Znači koja ima problema s gihtom, može slobodno se malo iz pecka koprivom. Da, koprivlju u stvari ima mravlju kiselinu koja izbacuje mokraćnu kiselinu naše iz organizma. Tako da trebamo da upoznamo sebe, a i prirodu kod nas, da bi više volili prirodu, a i sebe. Dok ste odgovarali, pomenuli ste kroz šalu da možemo kamilicu da koristimo ako ne želimo da niko primeti da smo lumpovali prethodne noći. Jel postoji onda i neki čaj za mamurluk? Pa paradajz, sok je fantastičan. Sok od paradajza? Da. Može malo peršuna. Ruzmarin je isto super. Znaš, trebamo da oplemenjujemo naše svakodnevne obroke tako nekim stvarima koje su tu oko nas. Čak i ljuto je isto mnogo dobro. Evo ovde sam pravio jedan fantastičan kolačić sa semenkama. Lan susam i suncokret. Vrlo se lako pravi. Ima malo brašna, malo ulja, malo vode, piva ili vina. Da, taj video mogu da vidi i kod vas. Tako je, mogu da pogledaju. Tako da ima stvarno mnogo toga, ali sve zavisi od tebe. A bez čega vi ne započinjete dan? Većina ljudi, to je kafa. Šta je kod vas? Pa čekaj, prvo kod ustaneš, znači treba da ima neka možda molitva da uzdigneš ove nevidljive stvari. Dakle, ti pored materije u sebi, mislim, držite neki duh. Pa pijem čaj. Sad pijem glinu, na primjer. Prvo pijem glinu ujutru, zato što glina... Ne, u stvari, prvo mogu da uzem naforu, pa onda glinu. Glina se pije svaki dan po jedna čaša gline. Ima uputstvo, glina se pije, prve nedelje samo vodu piješ, posle piješ i vodu i glinu. Glina je negativno elektrisana, ona je izuzetna kao čistač organizma, treba se pije bar dva put godišnje. Jedno 40 dana se pije. Glina, znači, izgleda kao malo sunce i onda lepi te otrove iz organizma, iz nosih. Onda uzmem malo meda, ako je med sa voskom, pa si taj vosak sa žvaćenjem malo ko žvaku najbolju, pa ga onda progutam. Možda neko seme od kopriva, ako sam ga potopio večer pre toga. Čaj, popijem čaj, znači menjamo čajeve, znaš ono. U poslednje vreme pijem piskavicu, piskavica je izuzetna, znači ona daje snagu organizmu.
A evo sad ćemo da popijemo vranilovu i rastaveć. Dakle, uradit ćemo preventivu naših creva, preventivu mokrićnih kanala. I bitno je da je voda sa izvora naš. Ima puno izvora ovde oko Niša. Neke vode su meke, neke su odvoge vode tvrde. Ja probam vodu tako što je ostavim u staklenu čašu, pa onda vidim koliko se nahvatilo kalcijuma. Ili ti u meku vodu mnogo preskuvaš pasulje nego u tvrdu vodu. Pominjete često i veru i verovanje. Zbog čega mislite da je taj duhovni život i mir možda bitan? Pa mi nismo majmuni, mislim, ja sam majmun po rođenju u kineskom ovom našem horoskopu, ali svako treba da vidi da pored tih te nevidljivih stvari ti biješ bitku ovde na zemlji sa duhovima podnebesija, znaš, i onda vidiš koliko nekad možda budeš slab kad nemaš svoju volju, kad ti malo savest i karakter budu na klimovim nogama i onda vidiš da si ti niko i ništa, da si zrnce prašine, da si jedna kap vode. A stoji da naš organizam kad se raščlani sadrži jednu lopatu kalcijuma kosti, pa onda jednu gvožđe kao za jednu iglu, malo fosfora kao za jednu šibicu, a ostalo su sve mikroelemente, znaš, koje mi samo moramo da donosimo hranom. A ta hrana, nažalost, nema na televiziji. Ta hrana je ovde u njivi. Moraš sam da ubereš, moraš sam da se potrudiš, moraš malo da i uzmeš motiku zbog stomaka i zbog creva, dobro je kuvano žito i suve šljive su odlične, dobro da se duže žvaće, da se voda pije. A je onda priroda lek kad se ljudi nađu u nekim životnim beznađima i nekim teškim momentima? Tako je. Priroda je lek u svakom slučaju, ako je voliš i koristiš. Znači, vi ste ovde uspeli da to nađete? Pa ja to ovde, mislim, tražim, znam šta je, tražim ga, trudimo se, kažem ponovo, da se duhovnost ovog mesta vrati kao u srednjem veku. Je ovde bio veliki manastir, tu su bili Hribjanović, ovde je uvek bila Srbija. Ova škola u ovom selu Miljkovcu je druga škola u Srbiji. Prva škola u Srbiji je bila u Zemunu, a druga škola u Srbiji je ovde. A ovo mesto malo je, što bi rekli, vrzino kolo. Znaš, ovde je jedna opština, Crveni krst, a s druge strane reke opština Pantelej. A ovo mesto pripada opštini Velepolje, a mi smo najbliže Miljkovcu. A gori je Cerjanska pećina, jedna od najbogatijih pećina u Evropi u ukrasima. Mislim sad koliko je pristupno takva je. A mi smo ovde i borimo se. A kakav vam je stav o mesu? O mesu? Pa... Dede i baba, moji, a i tvoji, a i od tvoj komšije i komšiki nisu jeli meso svaki dan. Meso se jelo od slave do slave. Onda jelo se što se imalo. Dakle, tu su bile sirće, salate s lukovima, prosta hrana. Znači, bilo je kuvano, jelo se s kašiku, boranje, grašak, sočivo, leća, pirinač, pasulj, jedna, druga, treća, četvrta vrsta, bob, pa onda bamija, na primjer, povrće koje je bilo zastupljeno u svakom, u Beogradu, u svakom kafanu između dva svetska rata, znaš. A bamiju jedu u našem okruženju Makedonija, Turska, Albanija, Grčka, i ona je, na primjer, izuzetna kao hrana za muškarci, imate sluzi koje su odlične za unutrašnje organe, a mi smo je zaboravili, zapostavili smo je, nažalost. I krajem svakog oktobra vi organizujete jednu manifestaciju vrlo interesantnu za one koji ne znaju, ajde da kažemo o čemu se radi. Da, kraj oktobra, mislim, ta manifestacija je sutra, to je čorba od 100 vrsta gljiva, nekad ima više, nekad ima manje, jedan put sam zaboravio da ostavim te 100 vrsta gljiva, pošto ih berem svaki, znaš, ono i onda ih odvajamo. Čorba je... Jel imamo 100 jestivih gljiva? Imamo, ja sam probao 204-5 vrsta gljiva sam probao. Lično. Koje rastu kod nas? Da, koje rastu tu kod nas. Jednu od poslednjih sam probao tu preko puta na 50 metra odavde. Zove se venasta čašica, venosa dyslexis, koja izgleda ispored se pazezaje. Mnogo je nežna, fina, onako kao čašica baš.
Ali, pošto ima puno vrsta, mislim, iz te jedne porodice, ova se razlikuje i možeš da, da budeš sigurno da, da je ona, ona miriše na sumpornu kiselinu i na vrikinu, znači neverovatno. A kad ispržeš, ona ima ukus vrganja i smrčka, znači jedne od dve najlekovitih gljiva. A Francuzi kad nađu tu gljivu, oni otvaraju najbolja vina. Tako da postoje neka pravila šta se gde stavlja, šta od koje gljive možeš da praviš, kako da je pojedeš. Puhare, na primjer, volim kao čips, crne trube su crne trube, vrganji, znači na hiljadu načina. Tako sunčanice. Da, sunčanice kao podloga za picu, na primjer, kad nađeš veliku sunčanicu. Ja ih pohujem kao šta je belo meso. Ja? Tako da, sve zavisi od, od, od poznavanja materijala i od mašte. Znači, ti ako imaš maštu i ako poznaš materijala u kujini, možda napraviš šta hoćeš. Ja sam pravio i slatko od ljubičica, slatko od pečuraka. I vraćamo se opet da su najbolja energija, su plin i drva. I evo za kraj, šta je neki vaš savet za zdrav i dugovečan život? Pa da se uvatite, malo vratite u prošlost, znači malo motika, mislim, tu su osnove, čist vazduh, voda, hrana, znači ne jede se soči, jede se ustima, umom i razumom. Dakle, baba, deda, jeli grašak, buraniju, sočivo, brali zelje, jeli pečurke, ne možeš ti da jedeš. Pa je, jedna interesantna stvar, da primjer, Kinezi nemaju problema s prostatom, jer ne piju mleko i ne jedu mlečne proizvode, a jedu insekte. Mislim, evo, ja imam neke crve brašnjare koje čuvam. Jel ne bi trebalo da pijemo onda mleko? Pa ne bi trebalo da pijemo mleko, znaš, i krava ne pije mleko kad poraste. Mm. Mislim, a plus što kravlje mleko ima 600 puta više kazeina nego što ima ljudsko ovče i kozje, a od tog kazeina znamo da se prave lepkovi za drva i kazenska lepila. Znači, priroda, rad i zdrava ishrana. Tako je, priroda, rad, zdrava ishrana, misli, kontrola misli. Kako? Je li moguće danas u ovo brzo vreme? Pa moguće. Od čoveka do čoveka. Znaš, zavisi ko šta želi. U redu. Hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Svakako, ako želite da čujete još neke interesantne stvari o biljkama, to možete naći na profilu Neša Travka. Vi ste pratili još jednu emisiju Južnih vesti. Moje ime je Tamara Todorović.